Dobro, Buki, ja samo da ti poželim sve najbolje u ovoj godini, da bude sve okej, da... Ja tebi najviše poželim ovu godinu i da naučim malo bolje da pecaš. Alo? Alo, Hristo se rodi! Dobro to, ja ti najviše želim za ovu godinu da naučiš malo da pecaš ribu kad nisi znao ništa. Ta ova godina, valjda, bolje će da bude. Dobro, bre, Buki, bre, stani sa ribe, polako sa te ribe, stani. A šta je za ciciku, da bude sve okej, da bude ovo? A pa čekaj, šta je bilo sa ciciku, će se porodi, ne? Pa valjda, će se porodi, neće nosi 4 godine, ko... Ne znam, ne može da mi govori. Jeli, pa kada se porodi, bre, sada? Pa porodila se, bre. Ne, moguće, ne lažeš, ne veruj ti. Pa šta ne veruješ, pa porodila se, bre, dobio sam sina. Laka ti ća da bude živ i zdrav, a rekao sam ti ja da će da ima oni veliki uši i veliki nos. Pa, slušaj, znaš kako se zove? A? Znaš kako se zove? Kako? Dragan. Ne, Dragan, ne može, kako? Ja, pa lepo je Janko, primjer, ime, a? Jebate Tanko, šta bre Janko bre? Tako, samo fali, tako. Dragan se zove. Pa kad mogu konji da se zovu Dragan, može i on. Jeli bre, pa šta je kod vas u majda, preko onaj od 20 godina ubio, oću veko 22 ili 24. No sam ga ubio više puta. Ja pročito, jučer sam kupio novine, pa pročito u novine. To da ne povereš šta je bilo, čeče. Pa ajde, i to je pred kod vas, tu je bio. Kod tu bre, pa odmah pored mene bre. Ja sam gledao. U Boga sa nožu prst, a na nogu. Da, Rodo, to je sramo, mislim, došlo tako vreme sada da se ubijaju daška. Sinoć je bila lepa igranka, Rodo, sa zeo do 6 sati jutro. Do 6? A Mile mi kaže do 4 da si bio. Ne, Mile otišao, kupio po 2 piva, smo bili u koje 10 posle, stao on po 2 piva i tako otišao. Ja sam ostao, bato sa se, ona mala sa violinu, cepa. Cepa, a? Ko je mala, bre? Bato, to najlepše u životu šta ima da vidi. A ona mala, ne, 13 godina, ona svičera i naši naočare, ona, violinu, to peva sa violinu. Gde, bre, peva sa violinu, kako peva na... Vaj. A kako ne, Rodo, nemoj me zve, pava, svira, cepa mala, znaš šta je? I pa... ja pored nje, znaš šta, ona samo mi sve. Pa svira, Buki ne peva, evo. A šta mi pričaj ovi, stani, šta mi pričaj ovi da si stavljao čarapu na Kolindru? A, jesi, ja. Ova Mlendru je skinuo čarapu pa na Kolindru, a ja ništa to skinuo. Samo ja sam pravio, to ona Rajka meni i Miletu nadali sad da ne razbijemo pačiće. Pa šta vam stavio na Kolindru? Vuljene čarape? Čarapu, numek, Kolindru, čarapa pa uđe u Kolindru, da. Da ne bi se razbilo pločiće. Pa bre, ja sam čuo nešto, ali ja sam čuo da se stavljaju i kapu. Pa koju kapu, bre, kakva kapa, bre? Kapu i brushalter od gazarice. E, pa te lažu, bre, nemoj tako da zružu gluposti, to je. Pa kaže mi, kaže, ali koji brushalter vam stavila, mogli je 3 kolindre da uđu u njega. E, dobar si svaka, ti čas. Znači, ti si ga ovako dobar, sve je to okej. Okay. Dobar, Buki. Pa sada dođemo onda kako i daš mali rodić, a? Pa doćete kad doćete, čovječe. Da, da kažem ja Miletu, sad ću da ga zovem. Jedi odmah kod Mileta, odmah. A ne, nema problema, važi, sad ću da ga zovem i ćemo kažem. Ajde. Važi, zdravo, živ bio ti meni i počuvaj malog. Ajde, naravno. Nemoj policija da mu pobegne. Neće, ne sekiraj se. Čuo mi je za tebe. Aha, važi, ajde, ćao, prijatelj. Ćao.